Dobro večer, poštovani slušaoci, gledaoci i ljubitelji košarke i oni koji pratite košarku 24. Dobro večer, dobar dan ili dobro jutro kad već pratite. Ovo je 11. izdanje podcasta Jako i do samog kraja koji je posvećen košarkaškoj ligi Srbije. Moje ime je Miroslav Jeremović, sa mnom je večera Slobodan Gligorić, moj kolega iz Valjeva. Ovaj podcast ćemo večeras početi nešto u drugačijoj formi jer je Zlatibor klub iz mog mesta osvojio ABA 2 ligu, napravio, da kažem, jednu pravi šok. Što za navijače svoje, što za košarkašku javnost širom ovog jugoslovenskog regiona gde se igra ABA takmičenje. Postoje šampion, ja sam bio u Skoplju, pratio sam tu finalnu utakmicu u kojoj je Zlatibor iznenadio MZT. Tako da ćemo ovaj podcast prvi deo sprovesti u nešto drugačijoj formi jer će mi Slobodan postavljati neka pitanja da sad ja ne bi nešto favorizovao neke momente, tako da Slobodan će iz neke objektivnije pozicije izdvajati neke stvari o kojima bi želeo možda nešto više da čuje. Tako da Gligora, izvoli ti, imaš sad ovaj, kako bi to rekli, dirigentsku palicu u ovom delu. Dobro večer svima i sa moje strane, preuzima dirigentsku palicu. Ništa, čestitke, naravno čestitke ekipi Zlatibora, evo i sa moje strane, ovim putem, eto, da se tako izrazim. Sad, sve što se dešavalo posle turnira i ova priča koja se pojavila u široj javnosti vezana za direktan plasman, odnosno baraž, o tome ćemo naravno nešto kasnije, ali pre nego što krenemo u ovoj drugačijoj formi, želeo bih samo da te podsjetim da sam ja, kada smo se mi dogovarali kako ćemo da snimamo ovaj 11. podcast, ja sam ti na našem četu napisao da Zlatibor ovo osvoji pa ćemo posle snimati. Jeste. Tako da žao mi je što moju prognozu nisam kladioničarski pokušao da iskoristim, ali dobro, uvijek se tako nešto desi, ja to ne uspijem i to je neka surova realnost. No, šalu na stranu, bio si u Skoplju, za novinara iz, opet ponavljamo se, unutrašnjosti Srbije, zaista velika stvar da prisustvuje uopšte takvom događaju, ali i činjenici da ekipa iz tog mesta zaista dolazi do novog istorijskog uspeha. Ti si već pričao da je zaista prvo mesto u Superligi Srbije bio istorijski rezultat. Ovo sada sve posle toga zaista sezona i snova, možemo slobodno reći, za Zlatibor. Pa evo u ovoj, kako si rekao, drugačije formi, neko prvo pitanje, koji je neki glavni tvoj utisak iz Skoplja, ne samo sa terena, uopšte kada je u pitanju ceo događaj i činjenica da je to po, da kažem, modelu nekih kup takmičenja odigrana je ova završnica ABA 2 lige, što nije neka novina, igrana je i prethodnih godina, međutim, eto, sve ekipe su bile na jednom mestu, sve krenulo od četvrtfinala i na kraju kapiten Dušan Kutlašić je podigao pekar. Pa neke reči kojima bih mogao sve te osjećaje da opišem bi bili otprilike ponos, pre svega zadovoljstvo i neka sreća, pa na kraju neka neverica i pomalo i šok, kao što sam rekao, s obzirom da bukvalno kako se odvijao ceo turnir, kako se odvijala cela sezona, i kad se pogleda neki generalno odnos snaga da kažemo, i neka podela karata, da tako kažemo, u startu. I kad pogledamo, recimo, Čajetina nije veliko mesto. Recimo sad, ja sam nešto razmišljao na ovim prošlim izborima, sad posljednjim. U ovoj opštini je bilo negde oko, čini mi se, malo manje od 13.000 birača. I da je jedan klub iz takvog mesta ode i pobedi ekipu MZT-a iz Skoplja, a Skoplje je, kolika god da je ta država, glavni grad jedne države, i to države koja je nekada bila deo jedne još veće države koja je košarkaški mnogo značajna. Sad dajte da ne idemo u neku širinu, i da Zlatibor pobedi u sred tog grada, u sred te dvorane, to je zaista nešto neverovatno. I sam uspeh i plasman u play-off je bio veliki uspeh. To su radili prošle sezone. Zatim polufinala, ajde već korak dalje. Imaju tu titulu iz KLS-a. Ali ovo već jedan, totalno jedan neki sloj, bukvalno neke, mi smo se svi pitali, i navijači i posle igrači čak, da li je ovo realno, šta se ovo desilo.
Ali sa druge strane, i ti si rekao, znači postojala neka vera, postojala neko samopouzdanje da Zlatibor se može da završi sa svim pobedama, jer na osnovu naravno kvaliteta, nisu sad to bile neke ono priče, na čisti neki osjećaj, nego bukvalno imao je Zlatibor svoje adute. A sad opet s druge strane, mislim, totalno vidiš sad nekako, ne mogu ni sam sebe da artikulišem, prošlo je već 8 dana i opet svaki put kad pričam o tome, nekako bukvalno imaš te neke realne parametre koji normalno govore zašto je Zlatibor šampion, a s druge strane imaš neke realne faktore koji govore da Zlatibor nema šanse da bi trebao da igra ABA 2 ligu na kraju krajeva, razumeš me? Ali svakako jedan ogroman uspeh koji ja ne znam da će se ikada ponoviti, naravno nadamo se da hoće i u ovoj sada eri, ali ovo je nešto zaista u čemu ja lično s neke strane smatram da bi trebalo da se uživa nekako što više mislim da i dalje nemamo baš, kad prođu neke godine, tek će biti nekako značajnija sve ovo što je uradio košarkaški klub Zlatibor ove godine, ove sezone, naročito ABA 2 ligi. Tako kažu, da kažemo, obično se tako kaže da prosto ljudi ne mogu odmah da budu svjesni tog nekog rezultata. Da pređemo polako na situaciju na samom parketu, ti i ja smo razgovarali dosta i pre početka turnira, ja sam te pitao za taj četvrtfinalni meč protiv Heliosa i ono što su, ajde da kažem i treneri, što sam ja imao priliku da čujem tokom ove sezone u ABA 2 ligi je da u principu, ekipe su kao i u KLS-u slična kvaliteta, tako da nije preterano bitno, pogotovo kada se igra turnirski, ko je prvi, drugi, a ko je sa druge strane sedmi, osmi. Jel, kada sve to dođe na jednu utakmicu, videli smo i Partizan Bursa i Juventus Dul, u ostalom šta se desilo, nema mnogo veze, dobro, tu je bilo naravno prednosti domaćeg parketa, sad da ne idemo preterano daleko, ali ovde se igralo na nekom neutralnom, MZT je naravno bio domaćin. Šta me zanima da pređemo polako na situaciju na parketu, pričao si sa članovima stručnog štaba koji su predvođeni Trajanom Nedovićem, ali i igračima, šta je na neki način, pomenuo si tu veru, šta je još bilo presudno, jesi ti na tribinama te dvorane primetio neki detalj koji je možda bio ključni, posle kojeg si možda mogao da kažeš, možda može i ovo i da se osvoji, jel sigurno sjajno je Zlatibor i počeo taj finalni duel, jednostavno mnogo toga je krenulo dobro i mnogo toga je išlo nekom, da kažem, uzlaznom putanjom, ali pričao se verovatno mnogo i neformalno, da kažem, sa njima, šta oni kažu, šta je presudilo i koji su to neki detalji koji su na kraju doneli prevagu u sva tri susreta, da se tako izrazim. Pa mislim da ono što je baš u tim prelomnim momentima je recimo produžetak i tako dalje, konkretno za finale, to je bio kvalitet Dušana Kutlešića. To drugo poluvreme ekipa je, da kažemo, malo popustila u smislu da već je stigao ih i umor, već ono, 2 meseca pričamo o toj skraćenoj rotaciji, koliko oni imaju problema sa povredama, falio im je Ros još od ranije. Na samoj utakmici povredio se Dimitrije Nikolić. To je dosta uticalo na broj igrača na koje je trener Nedović mogao da računa, plus što oni igraju u tom nekom ritmu sa 2 ili čak 3 utakmice nedeljno gotovo od nove godine, tako da videlo je se to u nekim momentima meča u Skoplju, ali tada je bukvalno Dušan Kutlešić napravio iskorak i u svom nekom karakterističnom stilu, naročito u tim prodorima i pogodcima za 2 poena, na kraju u produžetku i za 3, prelomio taj meč. Da su ušli neki pokušaj za 3 poena i pre toga, konkretno najviše, da kažemo, Protića, koji je sam nekako i sebe kritikovao posle toga u izjavi, je rekao da nije mogao gol da da u drugom poluvremenu. Možda bi utakmica bila ranije i rešena, poput ove sa Heliosom i tako dalje, ali mislim da je taj neki individualni kvalitet došao do izražaja. I konkretno to je, ja mislim da
taj nivo, da kažemo, individualnog kvaliteta možda nije postojao oko drugih ekipa, konkretno da neko iskorači u tom najbitnijem momentu, i mislim da je to ekipu Zlatibora odvojilo. E sad, ono što mi je pominjalo u prošlom podcastu, Dušan Kustešić igra za svoj matični klub, igra konkretno na toj utakmici, velika podrška ljudi iz Čajetine, to i to da pomenimo, da naglasimo, da pohvalimo ljudi koji su došli iz Čajetine u Skoplje, da gledaju taj meč uživo. Znači, igra celu sezonu pred svojom rodbinom, pred svojim komšijama, pred svojim drugarima iz detinjstva, i generalno sve to dobilo neku kulminaciju u Skoplju. Da, neka dodatna motivacija, sigurno. Naravno, koja je možda dodala neki procenat ukupnog kvaliteta onoga što je on pružio. Prosto nekako se sve to tako poklopilo. Ta sama činjenica da su oni tokom sezone ostajali bez nekih igrača, bili povređeni i tako dalje, to im je negde pomoglo možda u toj situaciji kada se Nikolić povredi, ono što se kaže, da se skupe, da zbiju redove, da nađu neka rešenja. I mnogo je bitan faktor to samopouzdanje, jer to sam negde čuo i kod ostalih ekipa, da to vide kod Zlatibora, da prosto osjećaju koliko Zlatibor u nekim situacijama lagano igra, sa nekom velikom sigurnošću, čak i kada ih, ono da kažeš, možda ne ide, kad ne ulaze neki šutevi, oni bukvalno ne padaju, ne tonu, nego se pronalaze neko rešenje, uglavnom je to taj neki šut koji ih krasi cele sezone, tako da bukvalno, znači, totalno jedna onako, bukvalno se sve poklopilo, eto, i MZT, da kažemo, imao neku, nije odigrao sjajnu utakmicu, naravno, igrali su na domaćem parketu pred svojim navijačima. Koliko je ta činjenica da su de facto tim ulaskom u finale ostvarili tu ambiciju koju već nekoliko godina imaju, i neki balast da se vrate tu ABA ligu kao neki bivši učesnik iz klub koji je značajan na nivou bivše Jugoslavije, koliko je to njih sputalo, sad to je verovatno isto neki faktor. Imali su neki igrači, da kažemo, neku tragičarsku situaciju, konkretno Ade Mekić, koji je imao zicer za pobedu, ali eto, bukvalno nije se dalo, a bukvalno Zlatiboru se sve otvorilo, i ova sezona nije imala šanse da ima neki drugačiji ishod. A pritom, cijel taj turnir, Zlatibor je, znači, pobredio tri prvoplasirane ekipe, Helios, Borac i MZT. Ni u jednom momentu nije, znači, bio favorit, pošao je sa sedme pozicije. Ali, recimo konkretno protiv Heliosa i Borca, to su dve ekipe koje su Četince pobedile u ligaškom delu. I sad, s obzirom na ta jednačenost, teško je ono što se kaže očekivati da će ih baš dva puta pobediti na nivou jedne sezone, pogotovo sa tim prilagođavanjima koja Zlatibor imao, sa nekim, da kažem, možda padovima u formi, konkretno što se tiče Borca u ovoj sezoni, isto nekim problemima sa povredama i tako dalje, ali bukvalno Zlatibor je ono odigrao što se tiče, što se kaže, najbolje kad je bilo najpotrebnije, i apsolutno zasluženo osvojio trofej. E sada, ja i ti smo pričali i u prethodnim nekim razgovorima, prvo mesto u košarkaškoj ligi Srbije. Znamo nekih prethodnih sezona da, mislim, da kažem, da se ne ponavljamo previše, prosto nije bilo tako nekih proslava, nije bilo obeležavanja, ni u medijima, nije se praktično ni znao ko je prva KLS-a, svi su bili zaokupljeni nekim, ajde da kažem, učinkom Zvezde i Partizanu Evropi ili trenutno situacijom u ABA ligi, nije se toliko obraćala pažnja. Zlatibor je imao tu proslavu o kojoj si već pričao, koliko je to prvo mesto dalo neko dodatno samopouzdanje, a sa druge strane, opet iz mog nekog ugla, još veći je uspeh da nije došlo do neke vrste, da kažem, zasićenja. Jer prosto, sudeći po onome što si ti pričao, čak i da nisu uspeli da ostvare neki uspeh, da su recimo ispali u polufinalu, niko ne bi sada to gledao nešto preterano tragično. Imali smo mnogo nekih slučajeva da ekipe su, ajde da kažemo, nakon jednog dela sezone u kojem ostvare neki uspeh, pričali su mnogo i treneri i igrači o tome da je posle toga možda i teško pronaći neku motivaciju, teško pronaći, ajde da kažem, koliko je to prvo mesto u KLS-u dalo neko dodatno samopouzdanje, eto, mi smo najbolja srpska ekipa u toj ligi, moramo sada i ovde dobro da se pokažemo,
A sa druge strane, koliko je bilo uopšte straha kod stručnog štaba i kod ljudi iz kluba da je možda tu se zaokružila neka priča da je došlo do nekog zasićenja i da će se možda to osetiti u Skopju? Prvo da ti kažem, što se tiče tih proslava, Zlatibor je klub koji je poznat po takvim situacijama, da kvalitetno obeleži neke uspešne momente. Tako je bilo i kad su Ja sam ulazili rekao da mi se to sviđa prošli put, da, ostavljam to. tako je bilo kad su ulazili u B ligu, pa u KLS i tako dalje. Tako da to je negde, da kažemo, manir kluba i prosto ljudi su takvi. Sad, to što si pitao, mislim da i stručni štab i rukovodstvo kluba su takođe bili na tom nekom talasu samopouzdanja i samouverenosti sa kojom su otišli u Skoplje, i sigurno da je tome doprineo i osvajanje prvog mesta u KLS-u, ali i ovaj poslednji turnir ligaškog dela koji je održan u Širokom Brijegu, gde su oni imali sve tri pobede, gde su takođe savladali i MZT, gde su isto imali problema sa povredama, sa odsustvom igrača, maltene su igrali sa šest Znači, oni su igrača. samim tim završili takmičenje sa 6 pobjeda za redom. Tako. Nisu sa šest, mislim da su sa pet. Zato što je to im je bio Da, prvi dve turnir. utakmice su bile. Da, to im je bio prvi turnir od uspostavljanja novog sistema da oni imaju 100% učinak, sve pobede. Tako da tu su oni već prelomili da su na tom nivou, da mogu da dobiju bilo koga iz te lige, da imaju apsolutno kvalitet, samo je potrebno da odrade one svoje stvari koje stručni štab zamisli zajedno sa igračima, da ih sprovedu na pravi način. Tako da, mislim da nivo njihovog samopouzdanja je toliki da nije moglo nešto da ih sputa, u tom smislu da kaže, ok, imamo to, sad, ja verujem da će tako ući sad ovaj finiš sezone što se tiče i baraža i što se tiče Super lige. Prosto imaju taj jedan pobednički karakter. Trener Nedović je pre svega takav iskaz kroz karijeru i kroz život, takvi su i igrači, tako da bukvalno i rukovodstvo kluba koje je ono bukvalno imalo svu podršku im je pružilo, bili su dole sa njima sve vreme, i zaista imaju neku veru u sebe, nije bitno s kim igraju bukvalno. To je jedina situacija kad to nije bilo na delu, je bila utakmica protiv Megije u Nišu. Ali to je opet bila neka situacija gde njima bilo bitno da nastave sa nekim nizom u KLS-u, da se izbore, pošto tada su još uvek nisu odvojili na tom liderskom mestu, tako da jedina to možda situacija u ovoj sezoni gde su onako nisu baš bili onim razmišljanjem pobedničkim u meču. Kratko da završimo sa Skopjem, pa posle imam još jedan segment. Atmosfera iz dvorane sa samog događaja, pričao si nam o tome, siguran sam da si ti to sve dobro tamo video, zapamtio. Obično, ajde da kažem, kreativnosti ti ne nedostaje, pa sam siguran da si imao priliku da vidiš organizaciju samog događaja koja je, verujem, da ti se svidela. Naravno, što se tiče Makedonije, i Skoplja, oni su stvarno podigli događaj na jedan zaista visok nivo. Kad ti imaš Pera Antića, koji je predsednik Saveza, koji je tu sve vreme, Todor Gečevski takođe kao legenda, takođe još neke visoke zvanice, sam nekako organizacija događaja sa svim nekim propratnim elementima, kao što recimo neki koncert ispred dvorane, ona fan zona, zatim potpuna neka komocija i ugođaj za predstavnike medija, za VIP zvanice i tako dalje. Ono što je zanimljivo, ta dvorana Jane Sandanski je potpuno, da li srušena ili potpuno rekonstruisana u onoj eri kada je vlasnik Vardara bio, sad ne znam tačno kako se zove, ruski biznismen koji ih je na kraju krajeva i vodio do titule šampiona Evrope. I odmah u sklopu dvorane i hotel Rusija, onako što je bilo zanimljivo i za navijače Zlatibora, pogotovo sada nažalost u tom kontekstu ovih geopolitičkih dešavanja, ali eto tada on je to u tom stilu napravio, pa većina ekipa, zapravo ekipe koje su bile nosioci, su bile smeštene u tom hotelu odmah pored dvorane, u sklopu dvorane, dok ekipe od petog do osmog mesta su bile u nekom drugom hotelu u gradu, između ostalih i Zlatibor.
Tako da je Zlatibor jedini koji je ostao iz tog hotela do kraja, na kraju i podigao trofej. Dodatni motiv, dodatni motiv. Apsolutno. Samo finale, velika podrška navijača MZT-a koji su pevali sve vrijeme, pevali poslije utakmice kad je Zlatibor primao trofej, što je opet nekako ulepšalo sliku i same te ceremonije. Bukvalno vrhunski događaj koji je mene podsjetio, ja sam ti to i rekao, na Final Four ABA lige gdje smo mi bili zajedno u Ljubljani 2011. godine kada je Partizan bio šampion. Ima 11 godina. Koliko? 11 godina, čovječe, ja što? Strašno. Eto, mi smo tada bili neki, da kažeš, početnici i tako dalje. I to, o tome sam razmišljao, pošto bilo je tu navijača Zlatibora koji su bili na tom Final Fouru, prateći Partizani. Baš smo nekako pričali, eto, mi smo dočekali, tada smo bili u Ljubljani, pratili Partizan, oni sa, da kažemo, navijačke strane, ja sa ove izveštačke, sa pozicije novinara, kao i sada, i tada nismo mogli da pomislimo da ćemo za 11 godina gledati klub iz našeg mesta, sa ljudima koje mi znamo od Malena i tako dalje, u tom nekom kontekstu sličnom, koji će na kraju biti podići neki trofej, ono, koji je značajan, koji je, znači, zaista neka, ono, bukvalno, ne znam više ni šta da kažem, ono. Baš jedna velika stvar, prosto, zaista velika stvar, koja će, kako vreme ide, će biti sve veća. E sada, dan posle, prošlo je 8 dana. Ma nije, bukvalno još uvek nije dan posle, ali... još uvek nije dan. Šalo na stranu, šta hoću ja ti pitam? Piše se po društvenim mrežama, piše se po medijima. Takav paradoks ja ne pamtim u svijetu sporta. Da ekipa koja je prvoplasirana igra baraž, a drugoplasirana ide direkt. E sad, ja nisam ništa novo rekao. Kakva je situacija, ne mogu da kažem koliko je to pokvarilo slavlje, ali ima li, kakve su uopšte, nisam pročitao, na primjer, u medijima, niko od ljudi koji su se danima bavili ovom problematikom i, mislim, opet smo, ja i ti možda i previše kritički nastrojeni, ali ovom se iz ABA lige niko nije nadao, da budemo iskreni, Znači, niko se nije nadao i prosto i pred taj finalni meč odmah su počela pitanja a šta sad ako ovi, a šta sad ako oni, a šta ono, a šta ovo. Zlatibor je osvojio pehar, mislim osvojio pehar, znači pobedio. Zlatibor igra baraž sa čačanskim borcem, jel tako? Da. Jel to sada ostalo? Igra se baraž na dve pobjede, jel tako? Jeste, serija na dve pobjede. Kakva su razmišljali tabora Zlatibora o tome? Znači, ne pitan ti kakva su očekivanja za baraž, mislim, možemo i o tome da pričamo. Ali sigurno je da su i oni ljudi pomalo začuđeni prosto činjenicom da se opet nalazi u centru pažnje zbog neke stvari, zbog nekih dešavanja koje praktično niko nije očekivao. Da. Jer ja u Valjevu imam ovdje neke ljude koji pomno prate košarku i naravno ispratili su i finale iz Skoplja, ja sam pričao s njima o tome. Ja sam ulazio u neke rasprave, e sad u polufinalu ako Zlatibor dobije šta se dešava. Znači pričamo o ljudima koji prate sport, koji prate košarku, koji pomno prate i sad da neko kaže, imaš ljude koji kažu e ovako će biti 100%, a posle čuješ e neće biti tako nego će biti ovako. I onda ja tebi otkucam poruku i ti meni kažeš trebalo bi da bude ovako, ali možda neko... Kako sada nakon svega toga gledaju na cijelu tu situaciju u taboru Zlatibora? I pored velikog slavlja sigurno nije prijatno, prosto, opet kažem, ne volim taj termin gora kukus, ali kako se osjeća neko ko je osvojio sve to, a opet ne ide direktno u ABA ligu, nego igra baraž, znajući da je neko ko izgubi u finalu, ide direktno. Pa znaš kako, osjećaju se veoma motivisano. Zato što bukvalno oni znaju da su najbolji. Taj osjećaj bukvalno nadmoći niko ne može oduzeti.
Oni su to pokazali na terenu i sa bukvalno nekom igračima, koliko sam shvatio, koliko sam i, pa i stručno štabu i upravi, njima je bukvalno bilo ok, nek odluče šta god žele, odigraćemo, igraćemo. Jer prosto imaju taj ono što se kaže razmišljanje da su najbolji i ako treba šta god, Partizan, Zvezda, ok, igraćemo i sa njima. Znači, ono, malo sad karikiram, ali naravno da imaju taj osjećaj nepravde. Naravno da im je krivo, ali prosto o toj situaciji se znalo i prošle sezone, samo što nije isplivala zato što srpski klub nije ušao u finale. Ali se nije znalo... posljednjih koliko godina srpski klub igrao u finale, izvini što sam prekidao. Pa eto, igrao je, nije Borac ispod Krke, je li tako? Da, posle toga Borac kad je bio prvi, bila je korona. Da, tako je, jeste. Da, prošle sezone ni Mladost, ni Zlatibor, ni Sloboda nisu ušli, ovi su došli, da, to je to. Ali i prošle sezone, kada je se o toj mogućnosti više govorilo negde, pošto su bili na Final Eightu i Zlatibor, i Sloboda, i Mladost, pa se negde govorilo, aha, može se desiti, i tada isto ljudima nije bilo jasno da li će uopšte taj klub ući. Da li će igrati baraž sa nekim, kim, ovim, onim, totalno je bila misterija, ali nije se dalje razjašnjavala zato što, kao što sam rekao, nije bilo potrebe. Sad Zlatibor je ušao, jedina ta neka novina koja je mene iznenadila jeste što se pojavila ta priča o tom nekom predkolu sa Splitom. Sad da li je to bilo neko tumačenje propozicija ili šta već da Split, da pretposlednji mora da igra baraž ili šta već, to mi je apsolutno nejasno. Uglavnom, pojavila se ta neka priča da Zlatibor ako izgubi finale da bi igrao protiv Borca, mora da igra sa Splitom. Znači opet, meni je to zapravo još paradoksalnije od te činjenice da ti kao možda ovo što sad Zlatibor ne ulazi kao šampion, još mi je veća nejasnoća da neka ekipa igra neki baraž za ostanak u ligi, a zna da će ostati u ligi. Znači, to mi je još gore. A dolazi, dovodi u pitanje kraj krajeva regularnost tog gore. Naravno, pa naravno. Jer zamisli sad Split, zna da neće ispasti, a sad Zlatibor koji želi da ide dalje i tako dalje, dolazi sad i kao, mislim, razumeš, oni mogu da izvedu juniore na teren. Da. Mogu da igraju obe utakmice u Čajetini. Mogu da igraju šta, mislim, shvataš mi. Da, da, da. Nisam razmišljao tamo. Vidim. To je dosta jedna čudna bi bila situacija i sva sreća što Zlatibor i sa te strane... A pazi, nije, možemo da konstatujemo da je Split najveći dobitnik ove situacije. Apsolutno, apsolutno najveći zato što oni su ljudi ostali u ligi. Eto, možda su malo i dužnici Zlatiboru, Splićani. Verujem da će umeti na neki način da se revanširaju. Eto, Dino Rađa je prošle godine bio gost na utakmici kada je igrao Zlatibor protiv Partizana, tu prijateljsku, pa je Dino Rađa se pojavio pošto je bio gost jednog filmskog festivala na Zlatiboru, pa je bio i na toj utakmici, tako da eto, možda je prilika da se te veze prodube, ojačaju. Šalim se, uglavnom, mislim, znalo se, opet kažem, znalo je se za tu situaciju, svi su bili svesni toga, ni srpski klubovi, da kažemo, iz ABA dva lige, prosto oni nemaju moć da utiču na nešto, da kažemo, institucionalno, jer o svim stvarima koje se tiču i ABA 1, ABA 2 lige, se pitaju klubovi iz tog prvog ranga i to ne svi, znači, Borac, konkretno recimo, pošto to je ekipa koja je Borac i Split, ja mislim da oni nemaju pravo glasa na skupštini ABA lige, iz razloga što su ušli kasnije, zbog te sad organizacije. Ja ne znam da li Metalac i dalje ima vlasnički udeo. Ne, Metalac dugo nema vlasnički udeo, ja mislim da Metalac nije imao, možda gdeš, prosto će mi slušalci, mislim da Metalac ima vlasnički udeo ni u posljednjoj sezoni igranja ABA lige. Ako se ja dobro sećam. Ako se ja dobro sećam, mislim da nisu imali, sećam se od glasa i tih odluka. Sad, ne dužimo sad preterano kako je to tada izgledalo, ali opet i to je sa jedne strane paradoksalno. Pa naravno, da budemo iskreni.
To je užasno paradoksalno, da neko drugi odlučuje sad o tvojoj sudbini. Da. Sad neko glasa, mislim, to je stvarno, tu nema sporta više. Da neko Prosto. glasa, da li ćeš ti, ako budeš prvi, ići direktno ili ćeš igrati baraž. I To... moramo reći generalno da je ta odluka o ograničenju broja klubova iz jedne države, znači naravno se to nije odnosilo na Srbiju, ali odnosilo se na jednu državu, bilo koju, je doneta u momentu kada je u ABA 1 ligi bilo 12 klubova. Da, Pa su eto tu si imali informaciju neku pročitao. ideju, tu su imali neku ideju eto da ne bude polovina klubova iz jedne države i tako dalje. Liga je proširena na 14. Znači, Da. sada apsolutno nema ograničenja u tom smislu, jer šest, da kažemo, nije većina u Ne, 14, ne, pa ne, eto, ne, da. mnogo, mnogo, mnogo nekih nejasnih stvari. Mislim da su i ljudi iz ABA lige bili poprilično iznenađeni ovim i da nisu očekivali i prosto nije se razmišljalo o ovome. Ja sam siguran da se nije razmišljalo o ovome, iako ti kažeš, znala se ta priča od prošle godine, ako dođe neki srpski klub u finiš, sad ja da ne filozofiram previše, ali mislim da su ljudi iz ABA lige, ne mogu da kažem navijali, ali prosto im je želja bila da ne dođe do ovoga, da ne bi ove neke teme isplivalo u javnost. Da. Jer zaista toliko nekih paradoksalnih stvari, prosto ne znam, prosto, ajde da se setim u bilo kom sportu, znači ne pričam o košarci, da je se završilo prvenstvo, da pobednik nije išao u viši rang, nego igrao baraž, a da je drugoplasirani otišao u viši rang. Ja se ne sećam. Znači, ne futbal, odbojka, rukomet, šta god. Ja Pa se ne sećam verovatno da tog je isto. bilo nekih slučajeva u nekih nižim ligama i tako dalje, ali ovo je stvarno Ali jedan ne, ali to presedan. ne računamo finansijski, ajde da kažemo, ako neko nema Da, ovo što je se finansije. desilo Ciboni kad je osvojila ABA ligu pa nije igrala Euroligu. Iz finansijskih razloga, Ja, je tako? da. To je valjda jasno svima kao da. Ali sa druge strane, mislim, ne znam. To je. Za kraj, ajde ovog segmenta, Bora Zlatibor. Šta tu može biti presudno, jer mislim, pretpostavljam da će ljudi skautirati Čačane ove sezone, sad ćeš mi ispraviti koliko su imali pobjede, ja se ne varam, devet u ABA ligi, možda ću pogrešiti. Šta tu može da bude ključno, na dve pobjede se igra, kome to više odgovara? Obično kada se igra u tim serijama i ovim što si ti malo pripomenuo i sad tu situaciju nažalost sa Partizanom, obično da kažem ovim ekipama koje nastupaju iz pozicije outsidera, više odgovara manji broj utakmica. Sad, na dve dobijene definitivno je Borac tu favorit, ali videli smo kako su se proveli favoriti u Skoplju. Zlatibor sigurno ima svoje šanse protiv borca. Čačani po defaultu, ono što se kaže, igraju taj viši rang, imaju veći broj jačih utakmica u posljednje dve sezone. Međutim, Zlatibor je bio jedina ekipa koja je savladala borac u Čačku u onoj sezoni kada je borac ušao u ABA1 ligu, kada je zaista bio nadmoćan što u ABA2 ligi, što u KLS-u. I To je bukvalno ona sezona koronavirusa, ali tako, koja tako je je. prekinuta. Borać je do te sezone, ti se sećaš, bukvalno nije bilo, zaista sjajno su Da, igrali, pobeđivali 20 plus razlike, imali sve živo. neke serije pobjeda i tako dalje. E sad, Zlatibor sa ovim trofejem i u KLS-u i ABA2 ligi je na neki način isparirao borcu u tom smislu. Mladost je prošle sezone imala fantastičnu sezonu u KLS-u, samo od koliko pešnje, mislim, imam dva poraza prošle godine, tako? Ali sa to nisu uspjeli da prenesu sa druge strane u ABA2 konkurenciji, da makar uđu u to finale i tako dalje. E sad, ovako negde, šta su neke prednosti i mane koje ekipe, Zlatibor je pokazao veliki iskorak i u odbrani u tom finalu u Skoplju. Opet to je možda bio neki talas i neke motivacije i energije. Ja mislim da oni to drugo poluvreme su imali neku napadačku krizu, ali su
defanzivno odigrali zaista sjajno, gde su igrači bukvalno ono pola vremena proveli ono po samom parketu, bacali se za lopte. Aleksa Čabrilo koji se na kraju povredio, razbio arkadu. Znači ti imaš dva, da kažemo, igrača na pozicijama 4 i 5 koji meč završavaju sa razbijenim lobanjama, bukvalno. Znači Čabrila koji je imao, ne znam, 4 kopče i Nikolića kome je bukvalno pukla lobanja, napukla močero na kost. Znači to je, mislim, dovoljno govori o nekom stepenu borbenosti koji su oni imali. A generalno ova dvojica igrača možda i negdje u karijeri ih možda i ne bije neki glas o nekoj prevelikoj borbenosti i tako dalje. Ali opet kažem, Zlatibor je napravio taj iskorak i sigurno je da ekipa će imati neke načine da se spremi za borac. Jer opet borac, i čudno je to, znaš, Zlatibor sad dolazi iz nekog pobjedničkog mentaliteta. Da, Zlatko to sam Peja, ja htio da ti kažem. MVP, tako dalje. A borac dolazi iz neke sezone gde su se oni bukvalno borili. Ono, imali su i kriza, imali su neke nizove poraza i tako dalje. Tako da ono, sigurno u nekom razmišljanju Zlatibor sa te neke pozicije samopouzdanja verovatno u prednosti. Tako da... Hoće igrati Ros? Ros je počeo da trenira. Koliko je spreman, koliko će biti spreman za utakmice protiv borca, to ne znam. Uglavnom počeo da trenira, radi uglavnom individualno, je sad opet pitanje samo koliko će biti u stanju da pomogne ekipi s obzirom na tu pauzu koju je imao, da se vrati u formu, a i što se tiče stanja samog kolena, koliko će moći da ga optereti. I ono što je zanimljivo, eto, Dušan Kutešić će igrati protiv svog bivšeg kluba, s obzirom da je nastupao za borac u jednom periodu, čini mi se to isto bila neka Superliga. Superliga, da. I Nemanja Protić protiv svog grada, protiv ljudi koje dobro poznaje i trenera Marka Marinovića i ostale ljude, tako da sigurno će biti zanimljiv, veoma zanimljiv baraž i bit će sjajno ga ispratiti, eto, još sadržaja sjajnog što se tiče u režiji Zlatibora. Kad se igra, koji su datumi? Ajde i to da pomenu. Igra se prva utakmica u Čačku 30. april, druga na Zlatiboru, eto, sad to isto može biti zanimljiv faktor, s obzirom da je Zlatibor će morati da bude domaćin u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa na Zlatiboru, znači neće igrati u svojoj matičnoj dvorani u Čajetini, zbog ispunjavanja uslova ABA takmičenja, tako da ta druga utakmica će se igrati 4. maja. Šta mu, komu to, kojemu to dođe dan? Sreda. 4. maj dođe sreda, da. I eventualna treća bi trebalo da bude onda 7. maja. Ili 8. Ta promjena hale nije zanimljiv faktor. Pa nije, oni su naravno počeli se treniraju i tokom sezone su oni u nekim momentima trenirali, sve zavisi od zauzetosti dvorane u Čajetini, ali opet Čajetina im je negde i da kažemo opcija broj 1 uvek. Tu je zanimljiv faktor s obzirom na ta dvorana, ti si bio u njoj u drugim povodima. Dvorana je zaista velika, visoka i ono što je najveća njena mana jeste da su tribine dosta daleko u slučaju da se ne postave neke pomoćne montažne i ne može se napraviti ta neka atmosfera koja je, da kažemo, više zastupljena u Čajetini, koja se ove sezone čula i koja bi sigurno bila faktor i protiv ekipe kakva je borac. I sa druge strane, atmosfera kakva će verovatno biti u Čačku, s obzirom da na važnost utakmice. To bi bilo sve za ovaj segment. Ja se nadam zanimljivoj predstavi. Neka budu 3 utakmice. Pa ja verujem da hoće. Prognozirao sam da će Zlatibor osvojiti ABA 2 ligu. Sada prognoziram da će biti 3 utakmice. Pa da vidimo ako će opet biti pravo. Da. Šalim se, da. 3 utakmice, što će opet, a broj utakmica će diktirati početak Super Lige i play-offa. Ali, da. Ajde, prije što pređemo na tu stvar, na taj segment, da kažemo nešto o ovom epilogu u KLS-u, što se tiče ekipa koje su ispale u
u drugi rang, u B ligu ili u drugu mušku ligu Srbije, kako već. Znači, Kolubara je opstala, Radnički se pridružio Slodesu. Mi smo, kad smo mi beše imali posljednji podcast? Pred, uoči posljednja dva kola, je li tako? Da. Da, to. Dakle, sve je ipak rešeno u tom posljednjem kolu. Kolubara je imala prethodno gostovanje, oba u stvari ekipe su iskubile prethodne meče u tom pretposljednjem kolu. Kolubara u Leskovcu, Radnički u Valjevu. Ipak Kolubara, ono što je donelo taj spas, je pobjeda, ubedljiva pobjeda protiv Vršca kod kuće, dok je Radnički ostvario tu pobjedu koja im nije mnogo značila protiv Slodesa, s obzirom da Kolubara imala na kraju pobjedu više i to je bilo presudno. Pa, kako šta bi reći, ti rekao, šta reći? Ne znam, ne znam, ovaj, glupo je reći da je Radnički zaslužio da ispadne, ali, ali mislim, tako. Ja sam i gledao, ali ja sam i gledao ovdje u pretposlednjem kolu mučenje, stvarno mučenje. Metalac je, nakon neke serije pobjeda, trener Ratković odlučio da posljednjih nekoliko kola pruži znatno veću minutažu ovim najmlađim igračima koji su veći dio sezone proveli na klupi. I on, jako čudna utakmica je bilo u Valjevu, sad ajde, sve to bilo i prošlo, ali u kontekstu onih priča koje smo ja i ti pričali, koje se pojavile u našoj javnosti, tu je se moglo desiti nešto strašno zanimljivo i na samoj utakmici. Naime, teško su Kragujevčani pronalazili rješenje, naravno, za Uroša Lukovića, najvažnijeg igrača Metalca u drugom dijelu sezone. Metalac u jednom momentu imao, mislim, nekih 20-ak razlika. Raško Katić je, naravno, baš koji je prvo meč bio nešto iziritiran na svemu što se dešavalo, verovatno dobio informacije što se dešava u Leskovcu. Da, pritom je zdravlje vodilo u tom momentu, da. Da. Trener Socek je odlučio da nosioci igre, među kojim je bio i Katić, povuče na klub. A sa druge strane, u ekipi Metalca, ajde sad, zaista neka vedra atmosfera i na klupi nije da, bilo da. Nekog pritiska. I onda se dešava nešto jako, mislim, čudno. Ekipa Radničkog koja je stvarno, znači, govor tela na parketu, ljudi bukvalno šetaju se, igrači Metalca ostaju sami za 3 poena, pa hvataju loptu, pa se opet vraća šut za 3 poena. Ono, bukvalno, mislim, kao da je neka rekreativna utakmica u pitanju. I nekom serijom trojki izgubljene lopte Metalca, korak po korak, Radnički stigao do minus 3. U tom momentu trener Ratković je vratio sve startere. Što je opet neki pokazatelj da je želao pobjedu utakmicu. On je vratio Lukovića i playmakera Mijajlovića i Žižića koji je obacio neke važne poene. I Metalac je pobjedio tu utakmicu. E sada, pošto je meč u Leskovcu počeo nešto kasnije na konferenciji... Da, ima neko kašljenje, da. U toku utakmice... Kragujevčani su se oprostili. Kragujevčani su se oprostili jer su evidentno putem ovih sredstava masovnih komunikacija, ali tako interneta i svega, vidjeli kakva je situacija u Leskovcu. Međutim, kako je završena ta konferencija za štampu, ja sam završavao izveštaj, situacija u Leskovcu se promijenila. I zdravlje je pobjedilo Kolubaru. I sad sam ja razmišljao zašto se ovi ljudi opraštaju kad imaju bolji međusobni skor od Kolubare. Eto, ako Vršac pobjedi posljednje kolo. Tako da, splet jako čudnih, neočekivanih okolnosti. Čak, eto, neki ljudi iz grada su mi ovdje pričali da su posle meča ispred hale razgovarali sa nekim košarkašima Radničkog koji su rekli, eto, nije bilo ni sreće, svi su se razigrali protiv nas i najmlađi igrači Metalca su čak u Valjevu, na oduševljenje publike, to su momci odavde iz Valjeva ubacivali za 3 poena, tako da, čak jedan igrač Radničkog rekao, eto, i ovi su bacili protiv nas sve. Tako da, opet, nije bilo sreće, ali da ne dužim previše, Radničke bio u seriji zaista poraza, ti si pričao dosta o tome gdje su se oni nalazili na tabeli u jednom momentu. Pisali su nekoliko poraza, ceh je platio trener, doveden je Filip Socek, uspio je da pobjedi Slobodu,
ali kada se sve sabere i oduzme, Kolubara je mnogo problema imala ove sezone, kao i svi klubovi u ostalom, ali pobjedila neke favorite i tome smo isto pričali u Lazarevcu, kao Što je što je verovatno i Zlatibor. bilo ključno. Da, kao što je Zlatibor, kao što je Zemunska mladost, pobedili još neke, ajde da kažemo, kvalitetne ekipe, ubedljivo pobedili Metalac takođe u Lazarevcu na startu sezone i uspeli da ostanu u ligi. Na kraju krajeva Gojbo. pobedili Radnički i ono, da kažemo, iznivelisali se tu sa njima, ono, u direktnom duelu. Da, Iako je da, u Radnički međusobno. imao prednost za jedan poen tu. Ali Da, da, zaista, eto, da. neverovatno da ekipa koja je u nekom, da kažemo, i odmaklom delu sezone, ajde, jeste bila prva polovina i sve to, koja je bila prva na tabeli, tako se sunovrati, bukvalno, i ispadne iz lige, onako, bukvalno, Pa kao sigurno što... najbolje oni znaju šta su neki uzroci, ali pričali smo, definitivno je mnogo nekih iskusnih igrača, mnogo igrača koji su poznati, nešto starija ekipa, definitivno, ako vidimo i po tabeli, te mlađe ekipe nisu uopšte loše prošle ove sezone. Mislim, Da. mlađe ekipe, ekipe sastavljene od nekih igrača koji su imali non stop neku želju za dokazivanjem, želju za afirmacijom. Ja sam dosta pričao o tom dinamiku, da se ne ponavljam, opet kažem, ali evidentno neke greške sigurni u selekciji. Pričali smo kada se ređaju porazi, jako teško je bilo motivisati ekipu. Pokušali su i sa promenom trenera, nisu uspeli, ali kažem, ono što sam ja gledao u pretposlednjem kolu ovde, zaista prvo poluvreme, mislim, opet nije to bila ni neka ekstra utakmica Metalca u poređenju sa recimo pobedom ovde nad Slobodom ili neuporediva. Tako da, to je to. E, i samo još jedna stvar što se tiče Kolubare. Tu poslednju utakmicu protiv Vršca su dobili i kapiten Nikola Simić je najavio da mu je to poslednja utakmica, da time završava karijeru. Zaista jedan od igrača koji je obeležio ovu deceniju u KLS-u, naročito igrama u Tamišu iz Pančeva i evo da kažemo isto ovo što smo promijenili za Kutlešića kod svoje kuće kao lokalni heroj je uspio eto da izbore opstanak i da u toj posljednjoj utakmici ostvare zaista veliku pobedu i zaista eto da kažemo jedan igrač koji je obeležio na neki način te sezone u Lazarevcu, njihov da kažem ulazak u taj kontekst KLS-a i prvoligaške košarke sa njegovim iskustvom. A sad ovamo s druge strane, na taj neki lep način priču nije zaokružio Raško, Katić koji je to sa Radničkim ispao, kuriozitet da eto, oni će njihov razvojni tim, ekipa Radničkog 1950, ako se ne varam, je ušla iz prve Srpske u B ligu, tako da eto, oni su u toj nekoj čudnoj situaciji da oba takva nivačka tima sada su članovi B lige, vidjet ćemo sad kako će se oni tu organizovati, raspodeliti, šta već. Ovo što je rekao za Raška, on nije uspio da zaokruži tu priču kao što je to uradio Simić, koji je svakako i mlađi, ali opet rekao si nešto već o tome kako je ekipa Radničkog izgledala u ovoj drugoj polovini sezone, ali opet s druge strane nekako opet kad bi gledali neku pozitivu da izvučemo iz cele priče, pominjao se te mlade ekipe. Mnogo mladih centara je u ove dve sezone imalo priliku da igra protiv Raška Katića. I sigurno da je negde to, ta činjenica je neko prilagođavanje na njegov stil, na njegove stvari koje radi, na njegove trikove, je negde njima pomoglo u razvoju njihovih karijera, jer su igrali protiv čovjeka koji je ono i 20, 22 godine stariji od njih. Tako da opet, iako je Radnički ispao, možda je to neka, da kažemo, generalno za srpsku košarku dobra stvar. E sad, to što su oni ispali, sigurno ima i Raškove krivice kao centralnog igrača, ali već si ti rekao i ranije smo u podcastima govorili o svim tim faktorima,
koji su do toga doveli. Slodes već od ranije otpisan, tako da eto, pružili su nam neke zanimljive stvari tokom ove sezone i naravno se želimo im sreću u sljedećoj sezoni. Što se tiče ovog šampionata, ostao je taj play-off ili super liga, kako bi već mogli da ga nazovemo. I sad, što se tiče ekipa iz KLS-a, oni se sa dva ABA ligaša, odnosno dva najslabije plasirana srpska tima, to su Mega i Borac, praktično bore za to neko jedno mjesto koje ih vodi u polufinale protiv Zvezde. Znači, šest timova iz KLS-a, prvo šest prvoplasiranih, plus ova dva iz ABA, dva lige, čine taj jedan mini turnir koji će početi nakon ovog baraža kojom smo pričali između Borca i Zlatibora. To će biti dakle ili 8. ili 11. maja, pa tamo to polufinale u kom čekaju Zvezda sa jedne strane, odnosno drugi polufinalni par Partizan i FMP će početi tamo nekad već kad to pada u junu, ali tako? Tako da to nije baš najsrećnija situacija. Evo opet da kažemo i te parove. Mega Sloboda, Sloga Vojvodina, Borac Dinamik i Zlatibor Mladost. Eto, ono što je zanimljivo, Borac i Zlatibor se i ovdje mogu sresti. Tako da bit će zanimljivo i to četvrtfinale, jel to četvrtfinale? Pa to je neko četvrtfinale, da, jeste za četvrtfinale za polufinale, kako bih ga već nazvao. Mislim, četvrtfinale, polufinale, nešto ono. Na koren iz četvrt, mislim, ta već ono. Mislim, ono, KLS, šta reći. Sve lepote KLS. Neću da mračim, opet mračio sam prošli put, da mi se to... jesi čuo posle utakmice Partizan Bursa, gdje Željko Bradović rekao, nama je ostalo još jedna takva. Pa nisam nešto obratio pažnju, više mi je bio utisak ono što su mnogi izvlačili da su prosuli godinu dana života i to. Da. Verovatno, ali rekao... tako da negde ono nije mu stiglo na red da razmišlja o Superligi. Mislim, ne znam. A, možda je zapravo već... sama emisija na Superligu. Ne, nije. A dobro, ali pazi, teško je sad. Teško je nakon onakve utakmice i sad koliko je on razmišljao, ali opet... Pa dobro, ono su jasno izjave. Nešto ja sad razmišljam, slušam te pažljivo sve, pažljivo sam te slušao, razmišljam. Ako Borac, recimo, ispadne od Zlatibora, dobro, koji on motiv ima da ih, mislim, postavljaju? Igra Super Ligu. Da. Ima motiv, sad kao, ajde da igramo, dođemo do Zvezde. Ne znam, mislim... Svaka čast, ali ono, nema pa. Ja to skroz nekako zamišljam drugačije i eto, mislim, sad tih osam ekipa borit će se za to jedno mjesto, svi znamo koliko je Crvena zvezda dominantna, oni polako tempiraju formu i za završnicu oba lige, verujem i za tu ligu. Nema šta, koja god ekipa tu bude među najboljima, neće imati mnogo prilike protiv Crvene zvezde. Eto, na primjer, mladi igrači Dinamika imaće protiv Borca priliku da se, eto, dokažu i nekoj toj čačanskoj košarkaškoj javnosti. Sa druge strane, uvijek pa zanimljivi večeri Zlatibor Mlado Zemlju. Da, u posljednje dvije sezone. To je postao neki, ajde da kažemo, tu ima nekog rivaliteta, nešto. Te utakmice imaju i svoje treće poluvreme. Ali dobro, mislim, opet, ajde, što kažeš ti, nećemo da mračimo previše, nek se odigra i to, pa ćemo vidjeti. Neke ekipe će mnogo pauzirati. Neke će promijeniti sastave. Pa ja sad ne znam, jel imaju pravo ekipe se pojačavaju ovi skrlo sada? Imaju pravo da se pojačavaju, ali neki će igrači otići, recimo u Slogi, Barać neće Barać igrati. Barać igra basket. Tako, oni prelazi, igraće 3-3. Mislim da je Mladost isto otišao Gavrilović.
pretpostavljam da je Dinamik kompletan, Sloboda isto, ne znam kako je stanje sa Vojvodinom, Zlatibor će igrati u ovom sastavu, verovatno će se već Ros za taj deo i oporaviti, tako da bit će svakako zanimljivo to ispratiti. A možda bi zanimljivije bilo zanimljivije, sad opet da ne idemo sa nekim idejama kao prošli put, ali da se na ovaj način traže putnici za oba dva liga. Da, misliš da ne ide iz ligaškog dela, nego iz play-offa. Naprimjer, da bi ovaj deo sada imao neku draž. Da su ovi recimo rekli, ja, ali dobro, ne može, da. Da, za oba dva, da. Recimo da su rekli dve naj... Ovi koji su aba jedan, ne, su, da, tu su već. Da. Da. Ali opet tu dve... sad imaš problem. Zbog play-offa sad... Ne igra se plasman, ne znam sad. Da, kako ćeš izračunati ko je u kojoj fazi. Ko je da, sedmi, ko je šesti, ko je peti, da. To je malo jasno. Ali opet godinama unazad i ti i ja i mnogi ljudi kao ajde da se za nešto igra. Mislim, okej, okay, titula prvaka Srbije, sve je to okej, okay, ništa nije sporno, ali... Daj još nešto, daj da se nešto ubaci. Da se a pazi, evo vidiš da je Zlatibor i na taj način s te strane malo i obesmislio te motive, zato što je znao da mu trofej ne donosi ovaj, ono što bi taj trofej trebao da donese, ali se oni su svakako grizli i same te činjenice digli za taj trofej. Tako da opet s te strane i bez nekog tog težine plasmana. Znaš li ovo? Ako Zlatibor izbaci Borac, ponavljam, jer Borac igra sigurno oba dva liga. Pa da, trebalo bi da igra. Trebalo bi da igra. Onda je u problemu, teoretski ovaj drugi srpski, u stvari. Da. Sad mi tu nije... Dobro, da, tu sad dobro ima lufta, s obzirom da ima 14 ekipa. A ovamo, znači, to je 12, ima lufta za ta dva mjesta, ovaj, tako da... Pa Borac bi trebao da igra drugu ABA ligu kao ekipa koja dolazi od Ozgo. Kao što će igrati Krka, znači, ono... Da. To su ta dva mjesta, e sad, onda se to popunjava, vamo, po ključu se, onda dalje gleda koliko koga ima. Kao u fudbalu ovo ispadanje iz, ne znam, iz prve lige u srpsku ligu. Da. Pa onda dole pak koja je sljedeća. Da, teritorijalno. E sad, ovdje bi u suštini kao teoretski bi trebalo bude u problemu Sloga. Kao u stvari ne, a ne, da. Onda Zlatibor, da, onda Zlatibor, je, vidiš, onda Zlatibor ne vuče to mjesto. Da. Nego su to onda Borac i Sloga te dve ekipe, da. Iz tog nacionalna, da. Ključe. Mnogo to može još da bude zavrzlano. Pa može, mislim, ono da je bezbolj. Ali, uglavnom, ABA Liga nađe neki način da se to ono kotrlja, pa sa nekim imanama koje negdje isplivaju posle 5 godina kao problem, kao što se sada ovo vidi. Da, ajde da vidimo, neće se valjda to desiti, a ako da, se bude desilo, onda ćemo vidjeti. Jeste, evo. U principu, da. Pa dobro, ništa, vidjet ćemo kako će to da se odvija. Favoriti su, ajde, da sad filozofiramo ja i ti previše, favoriti su Borac i Mega, kao klubovi koji dolazi iz ABA 1 lige, favoriti da dođu do tog, do te četvrte pozicije u polufinalu, duela sa Zvezdom. Svi znamo, Mega će možda i neki igrače koji su nosili dres OKK Beograda promovisati kroz ovu ligu, da tom konceptu nije rezultat u nekom centru pažnje. Po meni Borcu će mnogo zavisiti od ovog baraža protiv Zlatibora. Ukoliko uspeju da opravdaju ulogu favorita, sigurno će imati motiv da možda eto, tu sezonu koju će sačuvati ABA 1 status, krunišu i tim polufinalom i susretu protiv Zvezde, da je to Čačanska deca ponovo vide Crvenu zvezdu, Hali kraj Moravi i manje više je to. Po meni, klubovi iz KLS-a, eto, Zlatibor je tu, pitanje je da li imaju opet neke šanse protiv
i protiv Megije, ali sa druge strane vidjet ćemo, eto, sigurno bit će i tu nekih zanimljivih rola, nekih pojedinaca, nekih igrača pa ćemo vidjeti. Ja sam navikao tu Super ligu da se malo, da se vidi neke novajli, ali opet sada pitanje je koliko je finansijski isplativo nekim klubovima da dovodi igrače za recimo dvije utakmice. Da, apsolutno. Na primjer, sada ti plaćaš neku, kako ćeš ti da se dogovoriš s tim kad možeš da igraš dvije utakmice, a recimo možeš da igraš dvije runde po tri, možeš da igraš, jel tako, šest utakmica, da dobiješ 2 puta 2, 1. Da. I onda opet da dobiješ 2 puta 2, 1 i igraš još dvije utakmice sa Zvezdom. Da. Jel tako? Da. U teoriji je moguće da igraš 8 do 9. Je, da. Tako da opet, ta Superliga uvijek je uvijek imala neku svoju draž zbog tih novajlija. Nekada je, sjećam se kada je, na primjer, u Valjevo stizao Vladimir Dašić. Da. Dašić, jel tako? To je ovdje bilo stvarno. Bomba. Bomba, da, i onda se to pratilo, ali dobro, kažem ti, nekako, pričali smo o tome, nećemo se ponavljamo, neka draž je bilo da Zvezda i Partizan dođu u ova mjesta, da ljudi vide i Nikolu Kalinića i Željka Obradovića i tako dalje, i tako dalje, međutim, sada to neće biti slučaj, ali dobro, mislim, bit će slučaj ako neko od ovih ekipa iz unutrašnjosti dođe do, što je po meni, opet malo teže. Upravo zbog onoga što si ti rekao malo pre, Borac ima mnogo jakih mečeva kroz ABA 1 ligu, kao što je Zvezda neko iskustvo sticala kroz euroligaške mečeve, da. Što će se vjerovatno vidjeti i ove sezone play-off ABA lige, ali to sad o tom potom vidjet ćemo šta će i kako će biti, ali ispratit ćemo i ovo Super ligu kao i sve do sadašnje, naravno, i pored ovog sistema tako. Tako je. Dok ne počne Superliga, mi ćemo imati još jedan podcast koji smo najavili, koji se tiče individualnih nagrada za ovu sezonu KLS-a. A moraš da kažeš sada mi šta biramo sve? Ovako, biramo. Dobro, MVP nema šta da se bira. To je Kutlešić. Najbolji odbrambeni igrač, to je danas već dan. Tako je, najbolji defanzivac. Dobro. Dobro, ajde, nećemo, šala na stranu. Imaćemo najboljeg defanzivca, i samo što će naš biti onaj kudikamo argumentovaniji, da tako kažem. Onda, najbolji trener, naravno. Najbolji Dobro. Trener. Najbolji mladi igrač. Dobro. Najbolji šesti igrač. Dobro. I šta smo još rekli, defanzivac, MVP, najbolji trener, najbolji mladi. I možemo eto nekog starijeg igrača koji je napredovao. Igrač koji je najviše napredovao. Ne moram, mislim, ono, igrač koji je najviše napredovao. Može stari i mlad, da, okej. I, Radim se. I isto kao fazon NBA-a, tri petorke. Kao u NBA-u. Kako misliš tri petorke? Pa tri najbolje petorke. Treći tim, drugi tim. Nećemo naći 15 igrača. Kako nećeš naći, ja već imam dileme, neke ono, ne mogu da spavam. pa to nije fair, to nije fair ako si ti već počeo razmišljati. Kako nisam počeo razmišljati cele sezone, čoveče. Dobro. Znači ono, treći tim. Ostavit ćeš mi malo vremena s toga razmišljati. Ne mogu to tako brzo sve. Znači, tri petorke, najbolji mladi igrač, najbolji trener, najbolji defanzivac, igrač koji je najviše napravio. I šest igrač. Ajde. A već na KLS-u se već zna po ovim statističkim parametrima, i oni će te nagrade dodeliti, ono, najbolje strela. Ali nećemo da gledamo indekse i to. Pa, ne, naravno, mislim. Gledat ćemo za neke stvari, ali za... Po našem ukusu. Tako je, gledam. Tako je. Znači, tri petorike. Tako je. To će biti... taj podcast će veoma pratiti menadžeri i scouti. Misliš, Vatutini, CSKA, vidi šta će vam dovedeti. To. Ajde imamo šta ima u tom KLS-u, kao digest, kao, bukvalno. Jesi čuo priču da kao CSKA da igra ABA ligu?
Nisam čuo, iskreno. Nisi čuo tu priču? Nisam, kao ne da ne, ja. To su veliko piše na društvenim mrežama, pa, kao ruski klubovi sledeći sezoni. Pa ne, aj, če, ne, ajde objasni. Ako ne, mislim, ako ne bude ništa, ono može i ABA ligu. Pa čekaj, koja logika igrati ABA kad ligu? Su igrali, kad su igrali Makabi, ko je još igrao? Dobro, ajde Makabi, igraje Makabi i igraje Levski i Solnok. Ali, prvo kad se to nije desilo sa Grcima, koji su ono, ajde i pod broj što su bliži, pod broj 2 koji ima mnogo, koji ima mnogo centralizovanu ligu. A, na šalju sam se za ne pojavljati. Ali zamisli ti sad CSKA koji kaže, ok, nećemo igrati rusku ligu, nego ćemo igrati tamo neku ABA ligu. A ruska koja je ono 70 puta veći budžet i ono, svako bar ima nekog stranca, razmislim, ono, ne znam. I to kvalitetne strance. Pa, vidiš ove što je igrao za Bursu iz Uniksa, kako se sad stalo može. Što je dao trojku za produžetak. Jo, Holand? Da. Odličan igra. Pa naravno. Mislim on. Dobro, ali to je Uniks, ajde da kažem, Euroligaš, ali... Da, ove neke, da kažemo, neki tamo Saratovi ili šta ja već znam, ono... Da. Posljednji klip, 15. tim iz Rusije je vjerovatno jači od 14. tima iz ABA lige, mislim. A znaš šta je problem, što mi, vraćam se na ovo, neće to biti po nekom kvalitetu i to, nego više po nekim našim afinitetima. Ovo, ove nagrade? Ma da. Kako neće, mislim, bit će po kvalitetu. Pa, pa pazi, ali što se tiče, evo ti, po afinitetima, Dule Kutešić je svakako MVP, znači, tu su afiniteti ne vrede, tako da ovo sve ostalo full objektivno. Da, ovo sve ostalo ćemo ne biti. Dobro, razmislit ćemo eto za neki 7 dana, eto sledeće sedmice da vidimo ovaj... Taman, onda posle će... Ko je igrač najviše napreda ovo, to je baš sad ovo, da. Pa ja imam nekih ideja, ovaj... Jel imaš? Odlično, nemoj sad ništa da otkrivaš, ali super, već imaš ideja još gore. Da. Dobro, i za trenera, ajde, poznato, ali dobro. Pričat ćemo i... Dobro. Dobro, znam koga ćeš ti, a ja ću nekog drugog. Da. To. Dobro, samo još na kraju da se zahvalimo našim prijateljima iz sportske prodavnice. To je online mjesto gde možete nabavljati razne vrste sportske opreme. Dakle, sportskaprodavnica.rs. Vidite šta oni nude, bilo da ste profesionalni sportisti ili rekreativci, amateri, ili ovaj veze sa sportom nemate, ali vam treba recimo aktivni veš, tako da ovaj bacite tamo klik, bacite na koje kakve klikove na ove naše sadržaje, recimo na ovo možete podeliti, lajkovati. Mogu i neki gledalac, slušalci da predlože petorku, ajde kažem. Možete predložiti petorku, naravno to bi isto bilo veoma korisno i onako doprinalo bi našem sadržaju. Bilo kakav drugi komentar također je vrlo dobro došao. Imate dakle naše stranice na društvenim mrežama, odnosno na Facebooku i Instagramu. Imate u našu YouTube platformu, odnosno kanal. Sa sajtom smo trenutno nešto u problemu, ali to će da živne. Eto, sada smo u ovim danima gde se slave Vaskrsnuće. Nismo to čestitali Vaskrs, naravno, pravoslavnim vernicima. Ovaj, i eto, mislim da je to lepa poruka za kraj. Tako da, eto, vidimo se naredne nedelje uz još priča o KLS-u. Da, pratit ćemo naravno Bora Zlatibor, početak Super Lige, kasnije, ali dobro, pre toga individualna priznanja. To je to. Tako. Pozdrav. Pozdrav i sa moje strane.